9:37. 60. dan u kući velikog brata. Admir, Enis i Đorđe su se probudili pre ostalih ukućana. Ostali ukućani spavaju. Ti ispada smiješno tako moje mačku. Pa čije? Pa daj, pa pušti je, Đorđe, tek se digno šta. Evo te, kak svi dokrano. Evo te. Na, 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 na. What's wrong? O, igrajmo tango. Tango kuko. Pa kaže, tango šoji. Smiruje živci, spušća pritisak. Kad si ljuti ozlojeđen, iznenađen i uvređen. Kad si loše krene, pa ti padne mrak. Tango šoji. Smiruje živci, spušća pritisak. Kad si ljuti ozlojeđen, iznenađen i uvređen. Rara, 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 pa ti padne mrak. Kakav budala, brate. Joj. O Jolanda, Jolanda, ti si žena brkata. O Jolanda, Jolanda, ti si žena brkata. Joj, rado, joj, radi mi. Da si sa mnom. Joj, oči, oči, oči. Joj, se potjela za mlijek, k***telu. O, že si k***telu, ludu. Bez ludu. Čuđe, luda se popila za mnije stolo. Kaj ti nijedne? Sad mečiš, sad mečiš. Mnogo dana. Pa boli se. Pa nek meč. Eto, šta je sada? Ne mogu se divjeti na suncu. Što? Nema šansi. Ajme te znam bogu. Kakav boja dohvati, nije mi dobro. Hoćeš ovamo da ti prenesem ja? Da, boli. Može da zimam? Zimni, zimni. Hoćeš ti stolicu ili jastu, Kiki? Pa i ja bi p***ar, nema. Nećeš ti, ja jedan nećeš. Od... Šta? Što ti napravim jedan od glina mola? Nema. Potrošit ćeš previše gline. I hoćeš onaj 28, jel? Ne bi, a to je već, Nemoj tako bivši sijamski blizant. Hoćeš ti na stolicu, mačka? Ja penzionarski, samo idem i... I ako može, neće na stolicu, ja ću ovdje. Dobro, mačko. Ali vala mogu s Karlo jedan napraviti, čisto je to, radi estetike. U kakvom stanju, sam reći? Veličinu, širinu, stanje, što oblik. Što deblji, što duži, ne preće rano. Kakva kafama? Pa se bajlo pričaš. A šta ću sad? To je umjetnost. Jovana i Kristina pričaju o Manuelu. Pričam je on s narodom. Kako da se ponaša? Kako treba, ako mi rekao. Treba da ignorišem Đorđe, 2-3 dana kao da ga malo bacam. Kao. Vidiš kako ja kao ignorišem, kao kažem na lupe. Ne, ne, ne. Pusto to. Tako ja radim kao uvek, znaš, kao ne, bla, bla, bla. A čuti ti. Kao da vidiš da li treba kao... I meni Đorđe na večer zagrli. Prvo
plače kad spraze. Ja mu kažem, ja više s ovom, izvini, ja više s ovom ne mogu da se grlim i da se ljubim, kože dobro i okrenu se. Kraju ti se. Ja mislim da ga treba potnijem za vidim u štancu. Iskreno, nekako. On, ovo da ti kaže nešto kao te se nautiš ti, ti kaže nešto ljubi ona, što smiješ. Ljupni me tu kako ti prozvoram, ljupni me, trebaše našo da te napravi. Mrsulava cijela sa šlajmom. Manuel i Radiša se sunčaju. Hvala. Šta je to, to mačko, to. Joj, bit će od tebe žena, sam dok te... Kako ja i ti ženu? Hoću, nego ja moram da idem za čas u Veneciju. Šta šta moj, oco? Moram. Nemoj, te mi. Hiteno. Ja ne znam drugače. Joj, gledam ovo, veliki brate. Kaže, ja Luka najdem kad udarim u glavu, a? Ja nema to. Nema vesa, opraštamo. Jel opraštamo? Jel oproštenci? Ne, ove. Ode puder u p***mate. Što se namiješ daš, a? Ne. Si treniralica. Trenirao ko denirao, taksista sam ludak. Ajde, staj. Aj, oj, od malo. E sad viš, posle treninga i hrane, sad dobro dođe ovako jedna Jovana, na primjer. Čekaj, ajde, stani mi u pozdajno, sam dobro napravio. Izbaci guzu malo, ajde. Spusti. Nije možda. Pa možeš, spusti, eto. Dobra? Dobra. Vidiš ko tako grziš te, brat? Pa nego šta, tad je guza najlepša. Nisi ti vidjela ovu pozu. Tad najveće buku za pozu. Ja ne znam da to pozu, ja samo... Mi kažu vada. Tele, sad da bidam onaka najpokvarena osoba u kuća, da zem i da ga zgadam. Sita. Što ga mi napravite? Ništa. Zgadam samo gaz. Budžet. Plus. Nema tačno napravljeni gotovo. Ne priznam se zgazi. Vraćite se, ne? Šta te briga? Tropski bar, pivo mi daj. S ti muziku i ne. Evo pa. Ej, vidi tamo kad, kako je složeno, pa mreco što udete. Ne, momči. Uuuu. Mene je sramota. Ej, ti držav. Pogledaj. No gledaj ovo i***ti strun. Gledaj tamo ko u vojsci. Bravo, bravo. Pogledaj i***ti strunu ovi ispeglani majica. Pogledaj ovi čarapa razvrstane, bijele, crne. Pogledaj ove gaće kako složene, sve ko jedna. Pogledaj kozmetike, pogledaj peškira od manje ka veće. Pogledaj meni, pogledaj. Aj sad, vidim ovo. Moja kozmetika. Ja ću te popišati, ja da mislim da je smetno ništa. Dođi sam, ako dođi. Obećavam da ću danas da složim sve. Ajte. Jedina ne složena. To je Manuel ovaj urednija od tvoje. Pa dobro. Tamo ću se popišati, ovdje dođi. Na moje pantalone. Kennedy. Venecija. Kenjalka. Ne si nješ da kikiku. Da ti vratam za sve, zato što ti stiskaš vatko. To, samo udri. 13.12. Veliki brat je okupio ukućene kako bi im saopštio rezultate nedeljnog zadatka Sijemski blizanci. Napravili ste 11 grešaka u vezi sa zabranom upotrebe ruke koja nije u rukavu kostima i nisu svi parovi Sijemskih blizanaca učestvovali u svim mini zadacima. Samim tim, niste prošli ovonedeljni zadatak i imat ćete samo osnovni budžet. Dobro. Šio mi ga žura da ti okay, kažem? Pa šta prošli? Što okej? Okay? Pa šta prošli? E što je okej? Okay? Pa prošli smo dobili nezasluženo, sad smo, pa nema veze, šta sad? Pa šta se sad nagregate, šta? Prošli smo dobili, nismo zaslužili. Koja nismo zaslužili? Pa prošli nismo zaslužili. Kako nismo zaslužili za Romeo i Julije?